Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ispitujemo tok i skiciramo grafik ove funkcije. Za početak tražimo domen ove funkcije. Što se tiče domena ove funkcije, u ovoj funkciji imamo koren i sve ono što se nalazi unutar korena mora da bude veće ili jednako od nule da bi ova funkcija bila definisana, pardon, ovde bez korena. A sa druge strane, to ne bi smelo da bude jednako nuli. Zašto? Zato što imamo razlomačku crtu i taj koren se nalazi ispod razlomačke crte i ne bi smela da se pojavi nula dole u razlomku jer bismo dobili nedefinisani oblik. Dakle, ovde ćemo staviti da je x plus 1 strogo veće od nule i tražimo domen, ovu jedinicu prebacujemo sa desne strane i x će biti veće od minus 1, to je domen naše funkcije. Dakle, naša funkcija ide od minus jedinice pa do plus beskonačnosti. Druga tačka, ispitujemo parnost, odnosno neparnost. Dakle, prvo da vidimo čemu je jednako f od minus x, posmatramo našu inicijalnu funkciju i svuda gde vidimo x, u njoj pišemo minus x, dakle bit će minus x minus 1 kroz koren iz minus x plus 1. To je dalje jednako, ajde gore možemo minus da izvučemo kao zajednički, ostaće x plus 1, a dole ovo ili ovako može da ostane ili možemo i da ga opravnemo da bude ovako lepši zapis 1 minus x. E sad kad bacite pogled na originalnu funkciju, ovo uopšte ne liči na našu originalnu funkciju, naša originalna funkcija je x minus 1 kroz koren iz x plus 1, ove dve nisu iste, znači ova funkcija je različita od ove polazne funkcije f od x, pa kad je različita od polazne funkcije, znači da nije parna. Ja ću pisati ovako np kao oznaku da nije parna, a ovo isto nije i minus ova početna funkcija. Znači, jeste da smo izvukli neki minus ispred, ali ovo što je ostalo takođe ne liči na našu polaznu funkciju, što znači da ta naša funkcija nije ni neparna. Sada radimo treću tačku, treća tačka su asimptote. Dakle, tražimo limese, odnosno granične vrednosti u krajnjim tačkama domena ove funkcije. Dakle, krajnja tačka domena je plus beskonačno. Da vidimo kako se ponaša naša funkcija plus beskonačnost. Imaćemo x minus 1 kroz koren iz x plus 1. Čemu je to dalje jednako? Pa mi možemo da uzmemo i sve članove ovde da podelimo sa x, x ovo podelimo sa x, jedinicu podelimo sa x i unutar korena delimo sa x, ali kad x uđe unutar korena postaje x na kvadrat, pa je onda ovo x kroz x na kvadrat plus 1 kroz x na kvadrat, to je dalje jednako limes kad x teži plus beskonačnosti, ovde x, x se pokrate, ostane gore 1, dole 1, dakle to je samo jedinica, minus 1 kroz x, ovdje imamo koren iz, skrati se ovaj kvadrat, x ostane 1 kroz x i ostane plus 1 kroz x na kvadrat. Ovo teži nuli kad x teži plus beskonačnosti, ovo teži nuli i ovo teži nuli. Dakle, imamo zapravo neki oblik 1 kroz 0, a to je plus beskonačno, tako da ovde nemamo horizontalnih asimptota. Ajmo da vidimo što se tiče limesa kad x teži minus 1, ali sa desne strane, znači dodamo neki mali broj e, dakle imamo epsilon i imamo dakle da je to limes od funkcije x minus 1 kroz koren iz x plus 1. Mi sad ovde uradimo direktnu zamenu, umesto x pišemo minus 1 plus e, svuda gde vidimo x i dole pišemo umesto ovog x-a minus 1 plus e plus 1, to je dalje jednako, ovdje imamo ovo minus 1 i minus 1, to je minus 2, ovo plus e, to je vrlo mala vrednost, ne moram ni da je pišem, ajde mogu i da je napišem, a dole imamo koren iz, skrati se ova jedinica, minus jedinica ostane e. Znači dobijemo rezultat da je to minus 2 kroz koren iz neke male vrednosti, koren da kažemo iz nule, a koren iz nule je nule, imamo
nešto što je oblika minus 2 kroz 0, to je zapravo minus beskonačno, tako da smo ovdje dobili vertikalnu asimptotu. Vertikalna asimptota nam je x jednako minus 1. Sad bismo mogli polako da krenemo da crtamo grafik naše funkcije. Sad ne znam gdje je pametno, da li ovako da crtamo preko celog dela ili da iskoristimo samo jedan deo. Ajde, crtat ćemo ovako. Ovdje nam je minus jedinica i imamo vertikalnu asimptotu u minus jedinici, a ništa nije definisano od minus beskonačnosti do minus jedinice. Funkcija nije definisana, tako da ćemo samo desno od ovoga da posmatramo kakva je situacija sa našom funkcijom. To je to za sada što smo mogli da ucrtamo. Sljedeća tačka je četvrta, nule i znak. Dakle, tražimo nule ove naše funkcije. Naša funkcija će imati nule kada je upravo ovo x minus 1 kroz koren iz x plus 1 jednako nuli. Pa kada ovo pomnožimo s ovim korenom iz x plus 1, praktično izgubi se razlomak i ostane nam da traženje nule se zapravo svodi na rešavanje ove jednačine x minus 1 jednako nuli. Prebacujemo minus jedinicu sa desne strane, postaje jedinica, dakle x je jednako 1. Kako izgleda ova linearna funkcija? Pa bit će rastuća zato što je ovdje pozitivan broj kao koeficijent kod x-a, ima nulu u jedinici, dole je negativan, gore pozitivan, ovdje plus beskonačno, ovdje minus beskonačno. I sada uzimamo i crtamo tablicu, dakle kako se tablica crta, uzmemo, posmatramo sve ove stvari koje utiču na znak naše funkcije, dakle imamo x minus 1 utiče i utiče koren iz x plus 1. U stvari, ako kasnije pogledamo, zapravo to i ne utiče taj koren, mogli smo i da ga ne pišemo. Ubacujemo gore tačke našeg domena, mi smo rekli da ide od minus jedinice pa do plus beskonačnosti i ubacujemo tačku ovo nule funkcije što smo dobili, znači to je tačka jedinica. Kako se ponaša x minus 1? Ponaša se tako da je do jedinice negativna, a nadalje je pozitivna. Imaćemo da je ovaj koren iz x plus 1 nešto što je uvek pozitivno po uslovu zadatka, odnosno po domenu. Niti može da bude jednako nuli, niti može da bude manje od nuli. Kakva je funkcija? Minus i plus zapravo daje minus, plus i plus daje plus. Tako da ćemo imati situaciju da je ova funkcija negativna od minus 1 do 1. Tako da ako ona negativna, neće biti pozitivna, pa nećemo ništa da crtamo u ovom delu ovdje. A bit će pozitivna od 1 do plus beskonačnosti, pa ako je pozitivna, neće biti negativna. Znači ovdje ću da ograničim da ne može da bude negativna. Sljedeća tačka koju tražimo je prvi izvod. Dakle, tu ćemo vidjeti i ekstremne vrednosti. Potrebno je da nađemo, dakle, naša funkcija y jednako x minus 1 kroz koren iz x plus 1. Potrebno je da nađemo izvod. Tražimo ga po formuli za izvod količnika, znači to će biti izvod od ovog gore puta ovaj donji minus izvod od ovog donjeg puta gornji kroz ovaj donji pa na kvadrat. To je sada dalje jednako, ajde pisat ću dole, možda sam imao mjesta i gore. Izvod od ovog x je 1, a izvod od ove minus jedinice je 0. Tu jedinicu neću ni da pišem, znači ostaće nam samo koren iz x plus 1 minus. Tražimo izvod od koren iz x plus 1, to je izvod složene funkcije. Kad imate koren iz x, izvod od njega je 1 kroz 2 koren iz x. Znači izvod od ovog korena je 1 kroz 2 takva koren iz x plus 1 i puta, s obzirom da je ovo složena funkcija, moramo nađemo izvod od te složenosti, to je x plus 1 i imamo ovo puta x minus 1. Ovdje ovaj koren i kvadrat se poništi, ostane samo x plus 1, to je sada dalje jednako. Ovdje ćemo napisati koren iz x plus 1 minus, ovdje ćemo imati situaciju da je dole 2 koren iz x plus 1, to samo prepisujemo.
tražimo izvod od ovog x-a, to je 1, tražimo izvod od jedinice, to je 0, pa tu jedinicu što smo dobili množimo bukvalno s ovom jedinicom, opet jedinica, i to množimo s ovim x minus 1 i zapravo bude x minus 1. Ovo napišemo u obliku razlomka kao kroz 1 i množimo ga, dovodimo ga na zajednički, tu množimo sa 2 koren iz x plus 1, dole nam je ovdje x plus 1, to je sada dalje jednako, dakle dole nam je x plus 1, gore imamo ovo proširivanje, znači dvojka će biti, kad množimo ovaj koren i koren, to će da se skrati, to će se kvadrirati, dakle ostaće 2x plus 1, a dole ćemo imati zajednički za ova oba razlomka 2 koren iz x plus 1 i bit će minus, zbog ovog minusa će svim ovima da se menja znak, znači bit će minus x plus 1. To je sada dalje jednako, ovo možemo da posmatramo i kao dvojni razlomak pa da množimo ovako spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, ovaj spoljašnji ništa tu neće se menja jer ga množimo praktično sa jedinicom, ajmo ovo sve polako da sredimo, 2 puta x to je 2x, 2 puta 1 to je plus 2 i prepišemo ovo minus x plus 1, a dole imamo 2 koren iz x plus 1 što se množi s ovim x plus 1. Mi možemo ovaj koren iz x plus 1 da ga napišemo i u malo fancy obliku kao x plus 1 na stepen 1 polovina. I to je dalje jednako, ovdje imamo 2x minus x, to je x, i imamo x plus, imamo 2 plus 1, to je 3, znači imat ćemo da je to x plus 3, dole imamo dvojku i dobit ćemo x plus 1 na, ovo je jedna polovina, a ovo je na prvi, pa kad sabiramo te stepene, jednu polovinu i jedinicu, dobit ćemo 3 polovine i dakle dole je ovo na stepen 3 polovine. Sad kad smo dobili prvi izvod, tražimo nulu prvog izvoda, znači kad je prvi izvod jednak nuli, pa jednak je nuli kada je ovaj razlomak koji smo dobili zapravo jednak nuli. Zanemarimo ovaj donji deo razlomka jer množenjem će se on izgubiti, ostane nam samo da x plus 3 jednako 0, odnosno da x jednako minus 3. Kako nam izgleda ta linearna funkcija? Pa ona je rastuća, ima 0 u minus 3, od minus beskonačnosti do minus 3 je negativna, od 3 do plus beskonačnosti je pozitivna. Sad formiramo tablicu za sve ovo što smo dobili. Znači ovdje imamo situaciju da gledamo x plus 3, gledamo ovo 2x plus 1 na 3 polovine, ova dvojka može da se izbaci jer to je brojka koja ne utiče na rezultat, uvek je pozitivno, zanima nas kakav je izvod i zanima nas kakva nam je funkcija, pri čemu ubacujemo ovde tačke koje smo dobili za domen, ubacujemo tačke koje su, znači imamo ovde, ajde ubacit ću neke tačke koje ne pripadaju, minus beskonačno ne pripada, ubacit ću ovu nulu, minus 3, jako tu ne pripada, ubacit ćemo minus 1 i sledeća tačka je plus beskonačno. Čisto da vidite situaciju, ovo što radim ne treba tako se radi, ali da vam bude jasnija situacija. X plus 3 je takva funkcija da je do minus 3 negativna, a nadalje je pozitivna. A ovo ovde x plus 1 pa na 3 polovine, to će biti uvek pozitivno zato što smo mi omogućili davanjem onog domena da ovaj koren ovde uvek bude pozitivan, znači to je uvek pozitivno. E sad što se tiče našeg domena funkcije, naš domen funkcije kreće tek od minus jedinice, što znači da ovo uopšte se ništa ne posmatra, nego samo posmatramo bukvalno situaciju od minus 1 do plus beskonačnosti, prvi izvod je tu pozitivan, a kakva je funkcija? Pa funkcija je rastuća, znači nama će funkcija biti rastuća na celom domenu. Ja sam zaboravio ovde da ubacim nulu funkcije, dakle nula nam je ovde u tački 1, 0 sa tom koordinatom. Tu je, to je iz ove prethodne tačke četvrte, zaboravio sam da napišem, dakle ovde je ta tačka, ima koordinatu 1, 0, dobili smo da je x jednako 1. Sad je potrebno da nađemo, dakle, drugi izvod, odnosno da vidimo da li imamo konveksnost, konkavnost prevojne tačke, ja ću samo ovako napišem drugi izvod, tražimo dakle izvod prvog izvoda, znači drugi izvod je izvod prvog izvoda, imamo ovo x plus 3 kroz 2 x plus 1 na 3 polovine,
pa od toga tražimo izvod, ovo dvojku izbacujemo da nam ne pravi probleme, pa tražimo izvod od svega ovog ostalog, znači to će biti jednako izvod od x plus 3, što množi x plus 1 na 3 polovine, minus, onda imamo x plus 3 prepišemo i x plus 1 na 3 polovine tražimo izvod kroz x plus 1 na 3 polovine, pa sve to na kvadrat, to je sada dalje jednako, imamo jednu polovinu puta izvod od x plus 3, izvod od x je 1, izvod od trojke je 0, znači ostanem samo x plus 1 na 3 polovine, minus x plus 3 prepisujemo, puta ove 3 polovine izbacujemo i rešavamo ovaj izvod, znači to će biti x plus 1 na 3 polovine minus 1 i puta izvod od te zagrade koja nam čini tu komplikaciju, a dole imamo x plus 1 na 3 polovine pa na kvadrat, praktično imate 3 polovine da se množi sa 2 u ovoj situaciji ovde, pa se ta dvojka i dvojka pokrate pa dobijemo da je to zapravo x plus 1 pa na treći. To je sada dalje jednako, imamo ovu dvojku koju ću ostavimo u istom nivou s ovim x plus 1 na treći, mrzi me da pišem ovako non stop razlomak sa strane, ovde imamo x plus 1 na 3 polovine, minus, čak i ovde imam neku jednu, 3 polovine neke su se pojavile, ajde ovako izbacit ću ispred, x plus 3 prepišem, x plus 1 na 3 polovine minus 1, ovo minus 1 je zapravo minus 2 polovine, 3 polovine minus 2 polovine to je 1 polovina i puta izvod od x je 1, izvod od jedinice 0, znači ne pišemo ništa, praktično se dobilo to. I sad ovde primećujemo da možemo ispred zagrade, znači imamo ovaj ovde, imamo ovaj ovde, za njih zajedničko možda se izvuče x plus 1 na jednu polovinu. I sad u zagradi ostaje kod ovog prvog od 3 polovine, kad smo mu oduzeli jednu polovinu, ostaju mu 2 polovine. Znači x plus 1 na 2 polovina, to je praktično 2 polovine je 1, znači praktično x plus 1 na prvi, aj to da ne piše, minus 3 polovine, ovde nam ostane samo x plus 3, a dole imamo 2 što množi x plus 1 pa na treći. Sad ovo što je na treći, mogu ga napišem kao na 6 polovine, pa ova 2 kratim, znači ovo u jednu polovinu i 6 polovina kratim i praktično se to oduzima kao da sam od 6 polovina oduzu jednu polovinu, znači ostaće ovde 5 polovine, znači to je dalje jednako. 2x plus 1 na 5 polovine, a gore imamo x plus 1 minus, ostaće nam sad ovo množimo sa minus 3 polovine zagradu, znači ostaće nam minus 3 polovine x minus 9 polovina, to je dalje jednako. Ovo x, ako ga proširim sa 2, bit će 2 polovine, imamo 2 polovine x i od njega oduzimamo minus 3 polovine, znači ostaće minus 1 polovina x i ovu jedinicu napišem kao 2 polovine i oduzimamo od ove 9 polovine, znači bit će minus 7 polovina, pa kroz 2 x plus 1 na 5 polovine, izvučemo minus ispred zagrade, čak mogu i minus 1 polovinu ovako da izvučem ispred zagrade, u zagradi će ostati, odnosno ne u zagradi, ovako u razlomku će ostati x plus 7, a dole imamo 2 x plus 1 na 5 polovine, ajde konačno lepo to da zapišemo, minus neka nam ostane, ove dve dvojke pomnožimo, to je 4, imamo x plus 1 na 5 polovine dole, a gore x plus 7. Potrebno je da nađemo nulu ovog drugog izvoda, dakle nula tog drugog izvoda je kad je ovo sve jednako nuli, odnosno kad je bukvalno samo ovo x plus 7 jednako nuli, a kad je to jednako nuli, pa jednako nuli kad je x jednako minus 7. Sad formiramo tablicu, unutar tablicu ubacujemo sve ove stvari, dakle ubacujete ovu nulu drugog izvoda, znači bit će minus beskonačno, nula drugog izvoda je minus 7, ubacujemo domen, tačke domena su 1 i plus beskonačno, ovde imamo ovo, da kažemo, ajde, x plus 7 imamo značajno, imamo ovaj minus, možemo da dodelimo ili ovom gornjem ili ovom donjem, sad sve jedno je, ajde, možemo da dodelimo
ovom gornjem, a dole da ostane 4x plus 1 na 5 polovina. Ovu četvorku možemo i da maknemo, ona nam ne treba. Sljedeće stvari koje gledamo je kakav nam je drugi izvod i kakva nam je funkcija. E sad, ovo x plus 7, to je funkcija koja je negativna do minus sedmice, od sedmice pozitivna. Ali zato što smo joj dodelili ovaj minus, onda se obrne situacija, pa ona ne bude rastuća, nego bude opadajuća, tako da je do minus 7 je pozitivna, od minus 7 do plus beskonačnosti je negativna, tako da do ovde je pozitivna, nadalje negativna, zbog ovog minusa smo to sve obrnuli, a ovo je uvek pozitivno, jer je ovaj koren je uvek pozitivan, pa ga još dižemo na peti, a on je pozitivan zato što u domenu smo naveli takve uslove da ide domen od do, jer mora sve ono što u korenu mora bude pozitivno i taj koren, da kažem, mora da bude veći od nule. E sad, ovo uopšte ne gledamo. Ja sam to bez veze crtao čisto da imamo ovako malo detaljniju video situaciju, nego nam ostaje samo ova situacija od jedinice do plus beskonačnosti, gledamo taj domen. Ovaj minus i plus nam daju minus. Kakva nam je funkcija? Znači ona je tužna, crtamo ovako konkavno i na kraju nam je ostalo da nacrtamo grafik naše funkcije. Sad da vidimo situacija kakva nam je bila. Ja sam to zaboravio da napišem kad je bio ovaj limes. Znači limes, kako nam se ponaša funkcija kad je malo veća od minus jedinice? Ponaša se tako što je minus beskonačnosti. Znači, nama je ovde po x malo veće od jedinice, a treba bude dolu minus beskonačnosti. Mi smo dobili da je naša funkcija uvek rastuća, što znači da će ona da raste od svog početka pa do kraja limesu, plus beskonačnosti smo dobili da je plus beskonačnost, da kažemo tu je negde. Dakle, ona uvek raste i bit će uvek tužna, odnosno bit će uvek konkavna, znači uvek konkavna i uvek rastuća. Znači, praktično kreće odavde rast, mora da prođe, spustit ću ovako malo niže, mora prođe kroz ovu tačku koja je nula funkcije i nastavlja nadalje da raste, ali ovako konkavno, i to je rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!